Osnovna ćelija društva je porodica, a da bi se porodica formirala, neophodan je brak. Šta treba, to jest na koje teme treba obratiti pažnju kada planiramo da uplovimo u bračne vode? O tome danas razgovaramo sa mojom gošćom. Danas, znači, kod nas u studiju, specijalista medicinske psihologije i stalni sudski veštak Olivera Hajrović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Daliborka, hvala na pozivu. Ono što smo nas dve planirale, to je da obradimo te teme za koje ste vi rekli da su bitne, jako bitne. Naravno, razgovarat ćemo i obrađivat ćemo jednu po jednu. Ali ono što sam po meni treba napomenuti na samom početku, da o budućem mužu ili ženi, nebitno je, partneru, znači treba imati što više informacija. Da li su informacije dovoljne ili treba videti možda i kako on stvarno živi, njegovo okruženje? Na koji način se uopšte saznaje više o partneru? Da. Treba posmatrati i jedno i drugo, u pravu ste, jer čovek o sebi nekad govori i kroz ono što govori, a još i češće kroz ono što radi. Dakle, informacije o čoveku sa kojim se planira zajednički život vrlo su bitne i što je više informacija, manje verovatnoća da će u braku biti problema i da ćemo iz veze izaći iz slomljenog srca. Da. Kao prva oblast, sad ne znam da li to je i najvažnija, ovde stoji poreklo. Da li je to najvažnije? Porodica porekla, odnosno porodica iz koje partner potiče, vrlo je važna jer primarna porodica je porodica u kojoj se oblikuje čovekova emocionalnost i u kojoj se oblikuju njegove životne navike, stavovi, vrednosti, kao i očekivanja od braka. Svaki čovek ima neki emocionalni prtljak koji potiče iz primarne porodice i ponekad taj emocionalni prtljak može biti težak, opterećujući ili jednostavno drugačiji od emocionalnog prtljaka partnera i u tom smislu može biti izvor teškoća u vezi. Na što treba obratiti pažnju? Znači, da li govori dobro o svojoj porodici, o svom detinjstvu i da li je u kontaktu? Koji su neki znaci upozorenja? Treba obratiti pažnju na apsolutno sve ono što čini porodicu. Dakle, kakva je bila podela uloga, kakvi su bili odnosi, na koji način se izražavala nežnost, na koji način su se razrešavali konflikti, koje su bile prioritetne vrednosti porodice. Posebno treba obratiti pažnju na to da li je bilo nekih težih potresa u porodici, u smislu da li je bilo zlostavljanja, nasilja, preljuba, razvoda, zavisnosti od alkohola, od droga, tableta. Osim toga, potrebno je i posmatrati kakav trenutno odnos partner ima prema svojoj porodici porekla i u tom smislu je jako bitno ovo što ste malo pre spomenuli, kako on o njima govori, da li uopšte govori. Neki znak upozorenja bi mogao da bude ako partner odbija da govori o detaljima svog odrastanja. Komunikacije, naravno, i to, naravno. Da. Onda da ima neke traume. Ima neke traume i u tom smislu to bi moglo govoriti da je on besan i ljut na svoje roditelje, a u tom smislu, ako se radi o potisnutim osjećanjima, a verovatno je da se radi, pošto o tome ne govori, moglo bi se dalje očekivati da će on na svog bračnog partnera prenositi svoja potisnuta osjećanja, ljutnje prema roditeljima. Pa da li u principu čovek preslika svoju porodičnu situaciju ili može da se izbori da ne bude tako, ako je recimo otac možda bio grublji, ne mora, da li to automatski znači da i taj sin može imati takav stav prema svojoj budućoj supruzi ili ne? Vidite, ne mora da znači da će preslikati, ali je vrlo verovatno da će čovek težiti ili da prosto ponovi ono što je gledao i što je naučio kao obrazac komuniciranja u porodici, model ponašanja, ili će možda pak otići u potpunu suprotnost, pošto je opterećen onim što se dešavalo u njegovoj porodici.
Ukoliko se znači radi o osobi koja je imala teške emocionalna doživljavanja i povrede u detinjstvu, za nju je najbitnije da prepozna ono što se dešavalo, da prepozna ono što ga je bolelo, što ga je mučilo, što ga je plašilo, i u tom smislu ako to postigne, onda je velika verovatnoća da će uspeti znači da kontroliše možda i svoje nesvesne potrebe da ponovi nešto. A zašto bi tražio da ponovi? Pa zato da bi popravio. Zato žene recimo čiji su očevi bili alkoholičari, vrlo često biraju ponovo alkoholičare da bi, pošto nisu mogli da izleče tatu i da mu pomognu, da sada kroz partnera završe neki svoj dečji zadatak. Ali ako osoba uspe da prepozna šta je ono što je jako muči i nesvesno motiviše na određena ponašanja i na pogrešne partnerske izbore, onda će ona uspeti i da kontroliše, odnosno i da na neki način, možemo reći, prevlada svoju emocionalnu traumu iz detinjstva. Znači, to je bila jedna krajnost kad neko ima trauma i kada je u lošim odnosima sa porodicom. Ali postoji ona druga kada je non stop u kontaktu sa mamom ili tatom. Pogotovo se mi žene plašimo da je malo više vezan za majku, je li tako? Da li je i to neki znak upozorenja? Da li će onda on dovoljno poštovati mene kao svoju suprugu ili će možda mama biti iznad ako je u tolikom svakodnevnom kontaktu sa svojom porodicom? Da, prečesto komuniciranje i prečesto ili preveliko oslanjanje na mišljenje članova primarne porodice moglo bi da ukaže da je prevelika, da kažem, posvećenost i privrženost primarnoj porodici koja bi mogla onda da na neki način omete sposobnost čovekovu sposobnost integrisanja u novu porodicu. Znate, te bi onda partner mogao da se oseti kao outsider, kao na marginama sopstvenog porodičnog zbivanja. Manje bitan u donošenju nekih odluka. Da. Pa, eto, ja se nadam da smo malo zagolicali pažnju naših gledalca. Znači, porodica i poreklo, je li tako? Druga oblast koja je ovde navedena su prošle ljubavne veze i razlozi raskida, što opet je vezano za neki način za prošlost, je li tako? Koliko treba obraćati pažnju na to i koliko treba možda i čeprkati po tome da saznamo koji su razlozi raskida kada je prošlost u pitanju naših partnera? To je drugi emocionalni prtljak koji čovek može doneti u novu vezu i u tom smislu jeste bitno kao izvor informacija o njemu. Znate, nije sada toliko bitan sam sadržaj iskustva koliko je bitan čovekov odnos prema tome što je doživeo, odnosno lekcije koje je naučio iz nekih svojih prošlih i pogrešnih partnerskih izbora. U tom smislu bilo bi važno saznati šta je recimo partneru smetalo u prethodnim vezama, šta su njemu najčešće zamerali, šta ga je najviše bolelo u prethodnim vezama i šta je učinio da to prevaziđe. I, kažem, najvažnije od svega, šta je iz toga naučio, odnosno šta on sada radi drugačije nego ranije. Koliko su ljudi spremni da se otvore i da razgovaraju o tome kada je taj deo prošlosti u pitanju? To zavisi od obeležja ličnosti, a takođe i zavisi od količine bolnih osjećanja koja su vezana za određene događaje iz prošlosti, mislim na događanje u partnerskim vezama. Ukoliko je osoba zatvorena i odbija svaku komunikaciju, to bi mogao biti neki znak da je previše bola nagomilano, da je previše ranjiv, povredljiv, da možda nije još raščistio sa svojim osjećanjima ili se možda nije promenio. U svakom slučaju treba sa puno ljubavi, poštovanja i uvažavanja onoga što je deo prošlosti našeg partnera pristupiti svemu tome, a osim toga pružiti i lični primer, ispričati o svojim najvažnijim ljubavnim iskustvima i pokazati svoje razumevanje sebe u prošlosti, te na taj način pružiti primer nošenja odgovornosti za pogrešne bivše partnerske izbore. A reci mi, sad da se ne dovežem na ovo, izjava koju mi često čujemo, prošlost nije bitna.
šta je bilo, bilo je. Da li te osobe nešto nisu prevazišle, ne mogu da kažem da kriju, to je možda grub izraz, ali verovatno nešto nisu prevazišle, ili možda jednostavno su takve zatvorene i ne žele o tome da pričaju. Da. Znate kako, prošlost je bitna u smislu da ostaje u čoveku kao jedan rezervoar sećanja, osjećanja. Ona nije bitna u smislu da treba da bude i da jeste generator nekog sadašnjeg ponašanja, razmišljanja i osjećanja, ali jeste deo nas. Sve to što smo doživjeli je učinilo da postanemo baš takvi jesmo. I u tom smislu jeste bitna. Ovde stoji finansijsko stanje, navike i ciljevi. To sad veoma grubo zvuči kad se tako pročita. Pa znamo da novac ne može da kupi osjećanje i ljubav, ali zašto je ovo bitno znati o partneru? U pravu ste, znači novac ne može da kupi ni sreću, ni ljubav i u životu ne treba težiti ka takvoj vezi, ka takvom partneru koji može finansijski, već ka partneru koji može emocionalno da nas zadovolji, to je vrlo bitno. Ali jeste bitno poznavati, ja bih možda rekla, pre njegov odnos prema novcu nego trenutnu finansijsku situaciju, jer to je nešto što je promenljivo. Ali odnos prema novcu, prema zarađivanju, prema štednji, prema potrošnji je jako bitan jer predstavlja sastavni deo zajedničkog života. Tako da to jeste važno upoznati, posmatrati, obratiti pažnju na neka ponašanja kao što bi bilo rasipništvo ili kao što bi bilo recimo čak suprotno možda, je li tako, ne rasipništvo, nego ovako... I škrtost, da. Dugovanja, odsustvo želje za radnim angažovanjem, onda može da se dogodi osobi da postane jedini izvor finansiranja u porodici. To možda, kao što rekao ste, ne zvuči onako baš dovoljno romantično, ali to jeste sastavni deo života i to takođe treba posmatrati i naravno pre braka treba napraviti dogovor o zajedničkom sticanju i o zajedničkoj potrošnji dobara. Pa samim ti kad se stupa u brak, to se i podrazumeva, je li tako, da se sve deli, od lepih do tako manje lepih stvari, ako tako mogu da kažem. Naša zemlja je bila svedok problema kad su brakovi različite veroispovesti u pitanju. Pa mi recite koliko je to bitno, znači nećemo govoriti o tom nekom ružnom delu šta se sve dešavalo kod nas, ali da li treba znati kakva su shvatanja naših partnera po pitanju vere i crkve? Da, naravno. Verska uverenja, različita verska uverenja mogu biti izvor ozbiljnih sukoba u vezi, a razlike u pogledu verskih uverenja postaju naročito bitne u vreme verskih praznika, kao i u vreme razgovora o verskim običajima, kao što su post, venčanje u crkvi, krštenje deteta i pogotovo prilikom razgovora i razmimoilaženja ako do toga dođe kada je u pitanju vaspitanje dece. Ukoliko želimo da upoznamo verska uverenja našeg partnera, možda bi onda najbolje bilo i pitati kakva uverenja i vrednosti želi da prenese svom detetu, jer čovek je najviše motivisan da potpuno i iskreno govori o svojim vrednostima onda kada razmišlja o podizanju dece. Znači, u svakom slučaju dolazimo do toga. Znači, upozorenja bi možda bili velike razlike u pogledu religioznih uverenja. Mogući problem, upravo to što smo sad rekli, zajedničko funkcionisanje i dece. Što u svakom slučaju ponovo dolazimo do onog da u razgovoru sve može da se prevaziđe ako ljudi otvoreno o svemu pričaju. Da, ako otvoreno pričaju i ako se ne pomeraju sa svojih početnih pozicija ljubavi i poštovanja drugog čoveka i spremnosti da prihvate njegovu različitost. Pored ovoga što ste rekli, velike, znači verske razlike, verski fanatizam, netolerantnost prema drugačijim verskim uverenjima, upravo su onaj kamen spoticanja koji može da bude izvor
ozbiljnih sukoba u vezi. U kasnijem životu. Koji može, naravno, kao što ste rekli, da se prevaziđe kroz razgovor i kroz pravljenje dogovora o tome da li će se i kako će se slaviti određeni praznici. Da, imat ćemo 2 Božića, 2 Uskrsa, tako može da funkcioniše. Kako ćemo odlučivati, kako ćemo uskladiti, znači, različita verska uverenja, kako ćemo se ponašati, jer svaka vrsta verskih uverenja ishoduje različitim oblicima ponašanja. Da li je bitno da partneri imaju zajednička interesovanja i navike? Ili da li stoji ona teza da se suprotnosti privlače, da se ljudi dopunjuju i ako su različiti? Ili je bitno da imaju neke zajedničke navike, samim tim zajedničke planove, ili tako? Suprotnosti se privlače možda pre na početku veze, kada se ljudima često čini da će kroz vezu sa drugom osobom kompenzovati neke lične, da bome, znači, nedostatke ili praznine koje osjećaju, ali za povezivanje na duže staze vrlo je bitna neka sličnost i srodnost po pitanju vrednosti i po pitanju interesovanja. Ukoliko su i suviše velike razlike u vrednostnom sistemu i interesovanjima partnera, to može da stvori veliku napetost u vezi. A sad, rekli ste da je na početku, i to je ono oko čega se ljudi, pretpostavljam, i često spotaknu. Pa kada krene ono, na početku ti nije smetalo, ili nebitno o kome se radi, da li je muškarac ili žena, a sada ti sve to smeta. Pretpostavljam da je to onaj prvi period zaljubljenosti kada nismo mnogo nešto obraćali pažnju i nije nas nešto doticalo. Ali kažete mi, koliko ljudi ulaze sa pričom da mogu nekog da promene, da mogu nečije navike da promene? Pretpostavljam dosta njih. Dosta njih. Da, nedavno sam pročitala jednu izreku koja kaže da muškarci uvek veruju da će žena koju su izabrali nikad neće promeniti, a žene veruju da će promeniti muškarca koga su izabrali. A u suštini ljudi se naravno menjaju, usklađuju, razvijaju, ali vrlo je važno ipak ne očekivati previše. Znate, ne očekivati da će partnerska veza, pogotovo kada je reč o zrelim godinama i o formiranim ličnostima, sada biti i imati sama po sebi potencijal za neke velike promene. Naravno, znači ne treba očekivati ako su to neke krupne stvari. Pretpostavljam da kroz neku vezu čovjek postane tolerantniji, pa možda mi uvek idemo tom logikom žene. Ako me voli, on će to on neće da ide na fudbal. Ako me voli, on, ne znam, neće izaći sa društvom, pošto ipak nismo žene, pa malo više govorimo o ženama. Da li ima i toga da se zarad ljubavi odričemo nekih svojih navika? Pa vidite ovako, sad zavisi, znate, do koje granice nešto ide. Ovo što ste malo pre rekli proističe iz jednog od ljubavnih mitova, a ljudi ih imaju dosta, a on bi u stvari glasio da onaj koji me voli mora biti idealan i mora uvek razumeti, jel tako, šta je meni potrebno, šta očekujem. Ja mu biti na prvom mestu. Ja mu biti uvek u svakoj situaciji na prvom mestu, a to baš nije tako, nije realno to očekivati. U tom smislu, ukoliko, znači, partner ima nekih vrednosti i interesovanja koje nisu i naša, koje možda i ne možemo da razumemo, svakako ih ne bi trebali tumačiti kao izraz odsustva ljubavi prema nama, već dozvoliti partneru da kroz zadovoljenje svojih interesovanja i svojih vrednosti bude slobodan. Da. A isto tako važi i za nas. Ne možemo da se odreknemo vrednosti za koje osjećamo da su sastavni deo nas, baza naše ličnosti. Onda bi bili nesrećni u toj vezi. Da li nas sloboda u stvari najviše i vezuje? Znači, ako mi dopustiš, onda ću ti rado dolaziti, rado ću ti se vraćati i neću razmišljati da vreme provedem sa drugaricama, nego ću, je li tako, znači... Sloboda i ljubav, najviše Sloboda i ljubav, da. Ono što sada stigli smo, dragi gledalci, do 6. oblasti, seksualne potrebe, stilovi i navike. Pa, seksualni odnos je najintimnija razmena, upravo tako i piše. Koliko je bitan?
Da, polni odnosi jesu vrlo bitni za stabilnost veze, upravo zato što oni predstavljaju deljenje, razmenu osjećanja i u tom smislu kod partnera ne bi trebalo graditi, u odnosu prema partneru, ne bi trebalo graditi osjećanje privlačnosti samo preko toga kako on izgleda i da li nam je fizički privlačan, već zapravo preko toga kako se mi osjećamo u partnerovom prisustvu. Zrele psihološke veze uvek podrazumevaju da do polnog odnosa dođe onda kada već postoji osjećanje ljubavi, privrženosti i bliskosti. Znači, kada već postoji emocionalna i psihološka bliskost, onda se iz nje prirodno rađa i polni odnos. Seksualni odnos kao kruna nekog, tako? Da, mada složit ćete se da to malo sada drugačije funkcioniše u ovom realnom i brzom svetu. Da, znate zašto? Zato što ljudi veruju da će kroz polni odnos zadobiti osjećanje ljubavi i onda nepromišljeno uđu prebrzo u polne odnose, a onda to, ako nema ljubavi... To ne može. Znači, ipak je ljubav bitna i kad je privlačnost u pitanju, tako? Ovde stoji jedna rečenica, kakav je i kako se vi osjećate kad ste sa njim. Pa da li je to najbitnija rečenica? Da li ja sebe volim kad sam sa partnerom? Koliko sam ja zadovoljna sobom kad sam sa njim? Kakva osjećanja i šta on iz mene izvlače, što mi često moje drugarice i ja pričamo kad kažemo da neka osoba iz mene može da izvuče neke stvari za koje nisam i znala da postoje, koje su divne, da ja sebe prepoznam, da sam vesela. Znači, da li je to najvažnije? Kakva sam ja ili kakav je on, nebitno na pol, kada je sa partnerom? Da, jako bitno. Znate, čovjek doživlja sebe i gradi preko zajednice ljubavi, preko odnosa sa osobom koju voli. Ako ste u odnosu sa osoba koju volite, sa osobom koju volite i koja vas voli, i vi ćete voliti sebe, i vi ćete se osjećati vredno, imaćete sa takvom osobom osjećanje sigurnosti, osjećanje poverenja, sreće, radosti što ste zajedno. Da, samim tim ste pozitivniji i sve se lakše prevazilazi. Vratit ćemo se na onu temu. Ovde postoji nedostatak seksualnog interesovanja kao jedna od teškoća, ali tako, u funkcionisanju, ali faktički je to vezano sa onim što smo pričali, ali da li kod svih ljudi se to odnosi na bliskost? Da li ljudi možda drugačije razmišljaju? Da li većina ljudi veže seksualne potrebe sa ljubavlju ili ne? Kažem, nekada ljudi mogu da pobrkaju lončiće, da pogreše sferu delovanja, da tražeći ljubav uđu u polne odnose. Znači, to se dešava. A ako sam vas dobro razumela, pitanje je da li je za svakog čoveka psihološka bliskost preduslov, je li tako? Da. Pa nažalost ne. Nažalost ne. Čovek prosto to nekako, kažem, u potrazi za ljubavlju previdi da do toga još nije došlo, da odnos nije sazreo. Sledeća oblast, stavovi o deci. Da li se podrazumeva da bračni drugovi, da iz braka se izrode deca, da li je to automatski vezano sa brakom? U stvari ne. Većina ljudi želi da ima decu, ali postoje ljudi koji ne žele da prihvate obaveze i odgovornosti roditeljstva. I naravno, to je tema o kojoj takođe treba razgovarati. Najveća i najbolja dobrodošlica detetu jeste dogovor o tome da li postoji želja kod oba roditelja da se dete rodi i kada to treba da se dogodi. Kao i naravno dogovor o načinima i ciljevima vaspitanja deteta. Pa da li se razmišlja ako ne želi ona ili ako on ne želi dete, samo da on mene ne voli? Da li to prolazi kroz glavu partnera kada je u vezi? Verovatno da da, znate, verovatno da da, jer čovek koji iskreno zavoli nekoga želi da kroz zajednicu sa njim ostvari, potvrdi sebe i kao roditelj. Znači, ne samo roditeljstvo samo po sebi, u smislu zadovoljenja ličnih i prvo nagonskih potreba, mislim na nagon za produženjem vrste i psiholoških, nego baš ta potreba da se
postane roditelj kroz zajednicu sa određenom osobom i da se na taj način učvrsti veza, da se rodi biće plod ljubavi. Da. Koliko, znači, emocionalna otvorenost partnera, ovde stoji da bračna veza nije samo zasnovana na deljenju stana, kreveta i kupatila, već šta sve podrazumeva? Ona pre svega podrazumeva deljenje osjećanja, znači sposobnost razgovora o svojim osjećanjima, sposobnost i spremnost da se upoznaju osjećanja i doživljavanja partnera, da se prihvate bez kritikovanja, procenjivanja, analiza. I to je nešto na čemu se gradi psihološka bliskost i zajedništvo. Možda je to najjači temelj, jači od svih ovih prethodnih o kome smo govorili. Ako partner ne priča o svojim osjećanjima, je li to znači da nas ne voli? Ne mora da znači da nas ne voli, može da znači da je takav po prirodi. Postoje ljudi introvertovani koji teško govore, znači o sebi, o svojim osjećanjima. Postoje ljudi koji su doživjeli razne povrede, traume, pa su iz tog razloga blokirani, uplašeni, dakle ne mora da znači, ali svaka bi veza trebalo u svom razvoju i napredovanju da nosi i povećanje razmene između partnera, te osjećajne razmene i razgovora. Kroz razgovore sve. Zrelost i odgovornost, to se možda možemo da povežemo i sa onim što smo rekli, finansijska situacija kakva je. Ljudi koji kasne na posao, uopšte, oni su znači nezreli. Pitanje je kakva budućnost nas čeka sa takvom osobom? Da. Zrelost i odgovornost su osobine, u ostalom kao i sve ostale osobine koje se ispoljavaju u svim sferama čovekovog ponašanja, pa u tom smislu treba i to posmatrati, jer čovek kroz svoj odnos prema poslu, prema prijateljima, prema svom domaćinstvu pokazuje neki svoj potencijal za zrelo i odgovorno, odnosno nezrelo i neodgovorno ponašanje u vezi. Naravno, problem je nedovoljna zrelost, je neodgovornost, je li tako, i prema, sami ste rekli, prema porodici. Pitanje je kakav će partner onda biti u nekoj ozbiljnoj situaciji kada stvarno zatreba podrška i pomoć ako je nezreo i neodgovoran. Poslednja ovde, ako se ne varam, spremnost na ličnu promenu i razvoj. Pa sada, rekli smo da ne očekujemo da se neko menja. A ovde piše spremnost na ličnu promenu. Šta to u stvari znači? Šta očekivati onda od partnera? Da, rekli smo da ne očekujemo previše, ali možemo da očekujemo, a trebamo i da se obavežemo i na ličnu promenu, zato što, da ponovo u zajednici ljubavi se menjamo. Malo počinjemo da ličimo jedno na drugo i to tako treba da bude. Problemi nastaju onda kada neko ne želi da se menja, kada smatra da je uvek u pravu, kada je isključiv i kada je netolerantan, i takvi ljudi obično partnera uvek optuže za sve probleme u vezi. Drže se čvrsto svojih nekih stavova i ne žele nikakve ustupke da čine. Naravno, život je i satkan od sitnih nekih ustupaka, je li tako? Mislim, ako ja volim ovo da jedem, a ti ne voliš, ne može uvijek biti po mome, je li tako? Ili ćemo onda spremati 2 jela, naravno. To su neke teme, a koliko se uopšte naši mladi ljudi, pošto pretpostavljam da ipak više njima ovo pričamo, koliko se bave svim ovim oblastima kada planiraju zajednicu? Dovoljno ili nedovoljno? Šta vi mislite? Manje nego kad kupuju auto. Je li tako? Tako je. Pa dobro, da apelujemo, ali Znate zašto? Zato što osjećanje zaljubljenosti koje imaju ljudi kad stupaju u brak nekako pruža automatski uverenje i nadu, veru da će sve biti u redu. Zato se ljudi ne bave, jer veruju, a to je još jedan od mitova, pomenuli smo ih, da prava ljubav pobeđuje sve. Ali ljubav je samo osnova, ona nije dovoljna. Ona je neophodna osnova, ali nije dovoljna. Znači, ipak moramo nešto znati od ovog. Ne moramo svih 10, ajte, ali ovo. Za sam kraj jedno pitanje,
koje nije romantično kad se postavi, ali kako predbračni ugovori, kako partneri reaguju kad se to spomene, naravno, iz vašeg ugla psihologa? Ja lično nemam, znači, iskustva sa reakcijama, prosto to i nije zaživalo u dovoljnoj meri kao praksa u našoj zemlji, koliko je meni poznato. Ali pretpostavljam da su i tu različiti stavovi i da bi mogle različite reakcije biti. To je individualna stvar, individualna odluka koju treba poštovati ako je partner iznese, ali s tim da ona naravno može da ima i višestruka neka psihološka značenja. Možda bi to bio poziv i na razmišljanje o tome koliko se partner osjeća sigurno u vezi, koliko ima poverenja da će veza opstati i trajati. Pa, i ono što sam ja čitala dok sam se spremala za ovu emisiju, pa recimo, evo, kao neki primjer, da posebno se stavi kao dodatak tom ugovoru, bilo bi da ako me prevari, uzet ću mu stan ili platit će toliko. Znači, ja njemu ne verujem, to je upravo to što ste rekli, ali pričali smo da i kaznit ću ga. I kaznit ću ga odmah. Znači, on treba da se plaši. Da li mislite da to sprečava ljude na prevaru? Pa, da vam kažem nešto, možda, znate, oni koji varaju obično veruju da neće biti uhvaćeni, tako da ne znam koliko bi ih to sprečilo. Da. Ali, ne znam, mislim da ne može. Mislite da ne može. Pa, pretpostavljam da je tako, jer mada predbračne ugovore uglavnom vezamo za hollywoodske dive i vidimo da ih ništa nije sputalo u tome i da su plaćali sve te kaznene poene, ako tako mogu da kažem. Vreme je da našu emisiju privedemo kraju. Ostaje mi da vam se zahvalim. Nadam se da ćemo uskoro se ponovo videti i obrađivati neke druge teme i drago mi je što smo pričali o ovom, možda smo zagolicali i neke ljude naterale malo da razmišljaju. Hvala vam, Daliborka, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala još jednom.